Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Nataša, kako si? Zdravo, dobro sam, super. Super mi je ovdje u Sarajevu. Jel da? Uh-huh. Kad si posljednji put bila u Sarajevu? Bila sam u 5. razredu osnovne škole. Došli smo na ekskurziju. Wow, znači da. Baš, to je kao da nikad nisi bila pa, praktično. Pa baš tako, da. Sećam se danas kad kao unice za skokove. A, to da, mi, da, da. To mi je valjda jedino ostalo u da, pamćenju. Da. Mm. Jeste, pa da, 84. zimske olimpijske igre, legendarni Vučko. Ja sam jednom bio, zapravo moj, sad ne znam da je to moj prvi dolazak u Sarajevo, ali jedan od prvih dolazaka u Sarajevo je bio baš na Trebeviću, ima ta bob staza i tu su se organizovale, zvali su se hot run trke ovim rolerima niz bob stazu, to je nenormalno izgledalo baš. Sećam se toga, to mi je ostalo kao neka možda jedna od upečatljivijih slika Sarajeva iz tog perioda, ali to opet nije baš 5. razred, to su rane 2000-te otprilike. Da, ne znam kako nisam bila u Sarajevu posle toga, pošto sam s roditeljima proputovala čitavu bivšu Jugoslaviju, ali nekako u Sarajevu nikad nismo došli, ali smo bili na Magliću, na primjer, najvišem vrhu Bosne i Hercegovine i one prašume ispod Maglića su mi onako vrlo upečatljive, eto toga se sećam. Da, da, e pa da, to zapravo imaju dve prašume u Evropi, jedna je u Poljskoj, je li tako, i druga je ovde, kako se zove, Perućac. Je li tako, jeste, to je Perućac, to onda, da. Da, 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 da. Pa da, zato što nije bilo vrhova da se osvajaju ovde. Na, u Sarajevu zato verovatno niste bili. Da, pa to upravo to, da, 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 da. A sad je to direktno u vezi sa filmom koji si radila, ali dođi ćemo polako do toga. Za početak, pošto ljudi verovatno ne znaju, ja sam mislio, ti si napravila dokumentarni film koji nosi naziv The Eclipse, odnosno Pomračenje. I negde u opisu nekom, negde sam ja pročitao da se bavi zapravo pomračenjem sunca 99. godine i propagandom koja se širila, zbog koje su se ljudi plašili pomračenje i manično bežali, a ljudi koji prate naš podcast znaju da je to jedna od onih opsesivnih tema koje se vremena na vreme pominjamo, to ludilo koje se dešavalo. I ja sam bio u fazonu, je, kao, idem da gledam ovaj dokumentarni film. Kako si me zajebala. Kako si me zajebala. Da, da. Zakucala si me macolom u glavu. Macolom u glavu. Ali da pre nego što se pređemo na film, pričamo malo o tebi. Ti si zapravo rodom iz Zrenjanina, je li tako, ali si odrastala u Novom Sadu. Da. Da. To sa sve nekako čudno zvuči, pošto imam sad neki otklon već 11 godina od svega toga, jer živim u Norveškoj, u Oslu. Ali rođena sam u Zrenjaninu i zapravo sam te svoje neke prve godine, 4-5 godina života sam provela u Begejcima, u selu, u rumunskom selu, pored Zrenjanina, i sad snimajući ovaj film, pošto se neke scene odvijaju tu tim Begejcima, nekako sam osetila kako mi je uvek najdraže bilo tamo da idem. Jer su to bili dani kada sam se ja igrala sa životinjama i skakala po senu i naravno nezaobilazni babin pekmez i sve to, tako da to je rumunsko selo, moja mama je poreklom Rumunka. Ali da, u Novom Sadu sam odrasla, išla sam tamo u osnovnoj školi, u Karlovačkoj gimnaziji, ja sam ponosni karlovački đak. Legendarna karlovačka gimnazija. Jeste, super, super, super. Bankerska. Da, između ostalo. Da, da, super. Govoriš rumunski? Govorim rumunski, da, i to sam prvo naučila zapravo, zato što sam jel provjela, moji roditelji su bili studenti kad sam se ja rodila, onda su me baba i deda, mamini roditelji čuvali, tako da oni su Rumuni iz Begejaca, pa sam paralelno sam učila i rumunski i srpski, što je nešto što je stvarno bogatstvo. Bilo je, mislim, možda i perioda kada se malo isramila tog svog rumunskog porekla, ali zapravo u životu je bilo presudno za mene, što je znanje tog rumunskog jezika me odvelo posle u Bukureš, gde sam studirala i gde sam počela zapravo svoju tu neku umetničku karijeru. Da, to je to osjećanje sramote u kontekstu identiteta i pripadnosti u jednoj sredini koja je prilično homogena, znaš, i onda sve što je drugo i drugačije
posebno u tom vremenu kada smo, mi smo negde relativno sličnih godina, jel te, pa smo prolazili kroz slične stvari, ovaj, vrlo mi je jasan taj osjećaj, znaš, nepripadnosti u velikoj meri i onda tog otklona koji pokušavaš da napraviš od sebe da bi se osjećala prihvaćenom. Ovaj, ali kasnije u životu se, i to je za negde uvijek savjet tim klincima koji možda slušaju, ovaj, to je negde meni uvijek savjet, ovaj, da to što vas čini drugačijim kasnije će se ispostaviti da je veliko bogatstvo. Upravo tako, upravo tako. Ovaj, to je baš cool. Da, jeste, da, to. Ovaj, ti si zapravo posle srednje škole, šta srednje škole si završila u Novom Sadu? Da, završila sam u Karlovcima i onda sam se već, ja sam se tamo već od nekog trećeg, ovaj, srednje, ovaj, nekako psihički krenula da se pripremam za taj neki, prosto sam osetila da nisam više, mislim, žela da budem u toj sredini. Koje to godine otprilike? Pa ja sam otišla u Bukurez 96, mislim, da, sve je jasno. Tačno, nakon sukoba, da, čim je moglo da se ode. Da. I ovaj, kako izgledao taj period u Bukureštu onda, za razliku od iskustava ovde? Odnosno ovde, u Sarajevu smo kao u Srbiji. Ja, Bukurešt je bio vrlo težak grad, te 96. jer su se oni tek par godina pre toga oslobodili onih lanaca, onog sistema koji su imali. Čaušesku, da. Da. Ove, tako da je, meni je bilo teško, mislim... Sad mi je problem, ne želim da pričam ružno o tom gradu, ali sad, to su neka moja lična iskustva. Ja dugujem tom gradu jako puno toga, imam jako puno prijatelja tamo i to što sam bila na Akademiji umetnosti tamo je bila, osjećala sam kao privilegiju, zato što je to škola u kojoj je jedan Brankuš išao, koji je poznati skulptor, ovaj, i tako dalje, ali ovaj, život van škole je bio dosta onako, ovaj, kako da kažem, nekako ta paranoja u vazduhu. Da. Niko nikom nije verovao. Da. I ovaj, nisam se baš osjećala potpuno slobodno, ali... Da. I završila si fakultet tamo? Završila sam Akademiju primenjenih umetnosti, ovaj, smer za fotografiju i video. I to spominjem sad i u ovom, ovaj, filmu, da kako te hemikalije za razvijanje fotografija, ovaj, mi mirišu na slobodu. Ja sam ja provodila puno vremena u laboratorijama i to je bio, ovaj, taj moj neki bubble. Da, taj eskapizam, nekako bekstvo. Da, pa da, uvek to nešto, to sam... Ovaj, imam tendenciju ka tome. Nakon Bukurešta, odnosno nakon fakulteta tamo? To je bila 2001. kad sam ja, ovaj, diplomirala i vratila sam se u Srbiju, jer mi je super bilo. Tada je bilo, mislim, jel, oslobodili smo se Miloševića 2000. i osjećala sam po prvi put u životu onako da mogu da dišem, ovaj, duboko. Ovaj, i stvarno sam... verovala da će biti bolje i, no, ovaj, imala sam želju da ostanem tamo. Da, jeste, to je, ovaj, i to je još jedna tema koja se negde često pominje u ovim našim razgovorima, to je ta jedna kratka faza optimizma koju smo zaboravili da ikad postojala. Ono, od pada Slobodana Miloševića do ubistva Đinđića. Ono, tri godine... Znaš, nečega, ono... Bezbrige neke. Pa nije baš bezbrige, pa nije, ali... Da. Optimizma. Jeste. I onda? I onda sam sedela na autobusu koji me je vodio iz Beograda za Novi Sad. Vraćala sam se iz Bukurešta i čula sam vest da je Đinđić poginuo i tačno se sećam, nikad to neću zaboraviti, i tog mirisa, taj, sad me onako smrad tog autobusa, oni narodnjaci trešte. Ovaj, onaj miris cigareta onih, i tada sam nekako, kao da sam sazrela, kao da sam ostarela taj dan. Ja sam nekako shvatila da se stvari nikad neće promeniti. I tad sam se zapravo, je doneta neka ta odluka da ne mogu više, ne želim da gubim vreme više tu. I onda sam počela da baš radim. Radila sam kao vodič. Radila sam kao vodič u turističkoj agenciji mojih roditelja, koji su otvorili agenciju koja se zvala Karpati. Wow.
i bila specijalizovana za turiste, turizam ljudi iz Srbije koji su išli u Rumuniju i išli su na Dracula turu. Da, na Transilvanije. Da. Pa dobro, jeste tamo istočna Srbija, Homoljevo, to je sve obod Karpatausa. Jeste. To je vjerojatno Čale bio zadužen za to ime. Čale je bio zadužen za ime, ali je mama sve vukla. Naravno. Tako obično biva. Ogroman deo naše publike takođe su ljudi iz dijaspore i s teme koje se negde hronično provlače u razgovorima jeste uvek ta odluka, ta prelomna tačka kada čovjek zapravo konačno donosi odluku da zaista ode, da se otrga od matice. Znaš. Mnogi od nas smo kroz život prolazili razmišljajući o tome. Mnogi su isto tako pokušavali, pa ono, odu privremeno, odu na neko vreme, odlaze pa se vraćaju, pa konstantno nešto. Ali doneti tu konačnu odluku da zapravo presečeš te konce, odeš i kreiraš novi život tamo negde, koliko je to teško? Mislim da zavisi od osobe. Znaš, ja se nikad nisam osjećala zapravo da ja sad pripadam nekom. Ja nikad nisam osjećala tu kao matica. Meni to ne zna. Ja se osjećam dobro i u Nepalu, i u Indiji, i u Americi. Nekako nisam imala nikad takav jak osjećaj pripadnosti. Možda zašto sam bila u Begejcima prvo, pa sam onda u Novom Sadu, pa u Bukur, ne znam. Tako da... Da, fragmentirano si možda kreirala život na različitim mestima. I tako sam možda i vaspitana, ne znam, stalno smo putovali, stalno su me vucarali po planinama, stalno smo išli negde, gledali smo filmove, Bogovi su pali na teme, to nam je bio omiljeni film, gde smo se divili tim ljudima tamo i uvek sam imala te neke želje da se otklonim i da idem negde. I to mi je, putovanja su mi i dalje najbitnija stvar na svetu. Pa s obzirom to si radila kao turistički vodič, ima smisla. Koliko si dugo radila kao turistički vodič? Radila sam 4-5 godina. I radila sam tako da sam sve pare sam skupljala i onda sam s tim parama platila sebi put u Nepal 2005. Zašto Nepal? Zato što su me roditelji vucarali po planinama i onda su nekako planine postale nešto veoma bitno za mene i nama su Himalaje u porodici uvek bili nešto što je svetinja. Da, možda je važno da pomenemo čime se tvoj otac bavio ili bavi i dalje. I mama i tata. I mama i tata su planinari, ali planinari koji se bave planinarenjem veoma ozbiljno, već jedno 40 godina sad, kako te godine prolaze, joj, bilo je 30 godina do nedavno, sad je već pre 40. Mama mi je, na primjer, prva žena iz Srbije koja je osvojila vrh preko 7000 metara. Koji? Aconcagua, na Andima, da. Mislim, to možemo pričati, tamo su imali neke haludže na 7000 metara i tako. Hipoksija. Da. I bili su i na Kavkazu i Kilimanđaro su osvojili i tako da su zapravo od kad su otkrili to planinarenje, mene i mog brata uvek vodili po planinama i spavali smo i po šatorima i uopšte nije bitno ti aspekti. Bitno je bilo da se penjemo na vrh i da ga osvojimo, bez obzira da li pada kiša ili sneg ili i na taj način smo mi nekako preživali to ludilo 90-ih. Da, ko je najviši vrh na kojem si bila? Zato što oni kad su već počeli te visoke vrhove da osvajaju, Kavkaz 95. ja sam odlučila da idem u Holandiju, oni su išli na Kavkaz, išli u Holandiju, ali Rila, Musala u Bugarskoj, meni lično one pešački 2940 nešto metara, ali sam bila na 5200 na Tibetu kad sam bila, onda sam... To je oni bazni kamp neki... Ne, nego sam išla iz Katmandua za Lasu, glavni grad Tibeta, sam išla džipom, sam vozila i onda smo morali prođemo preko nekog prevoja od
5200 metara. I kakav je osjećaj na 5200 metara? Pa moram puno vode da pijem i temperaturu sam imala i tako, nije. Da, problem je kada stigneš na tako visoku visinu vrlo brzo, znači zapravo te visine se ostvajaju vrlo sporo i postepeno da tvoj organizam ima vremena da se adaptira. Mm, a da. Kada stigneš brzo, onda je to šok za organizam, ali je kao da si u bunilu nekom. Na, divno je. 2005. godine, koliko si godina imala tada? 27, 8? Znači 28 godina. 28 godina si imala 2005. I spakovala si se i otišla za Nepal. Jesi imala neku ideju, neki plan ili... Da, ja sam tada bila udata za moj bivšeg supruga, tako smo zajedno smo išli na to putovanje i onda ja sam onako poprilično ambiciozna, pa kao sad idemo u Nepal, ali tu je Indija, tu je i Tibet i Kina, tako da je to bilo tromesečno jedno veliko putovanje. Krenuli smo iz Indije i ja sam ponela moj fotoaparat, poneli smo jednu malu kameru i koju? Stativ, Panasonic 100A, to je mini divi kamera, sjajna je, mislim. Da, znam te, handicamovi oni stvar, ili to je zapravo malo veći? Malo je veći, malo da, veći da, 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 da. Sjajna je. I tako, eto, slučajno se desilo da smo zapravo tada zajedno snimili prvi film u Nepalu. Koji je to film bio? Punam. Punam je ime devojčice koju smo tada upoznali. Ona je imala 9 godina, 2005. Nije imala, mamu izgubila kada je imala 5 godina i od tada, kao najstarija devojčica u porodici, je se brinula za mlađeg brata i sestru kao da je njihova majka. Mm. Ta mala Rabina, sestra imala 6 meseci kada je mama umrla, a mali Krišna imao 3. Wow. Tako da Punam postaje majka sa 5 godina i ona nije imala nikakvog izbora u svemu tome. Ali nije se ona bunila uopšte. Ustala je ona u 6 ujutru i kuvala, prala, vodila ih u školu, oblačila, pomagala im oko domaćeg i tako. Neverovatno, da. Da, da. Da, znaš, ali iz ugla roditelja, znaš, na srce da, te boli da, kad strašno, čuješ te priče, da, znaš, koliko da. Te transformiše, znaš, sećam se sebe kao osobe koja bi čula takvu priču ili gledala takvu priču na filmu ili šta god pre nego što sam postao roditelj i sebe nakon što sam postao roditelj, to su dve radikalno drugačije osobe. Znaš, i način na koji doživljavaš, ne možda ne projektuješ, znaš, taj sve odnos. Znam. Uf, zato sam ti rekla da je moj sledeći film horror dokumentarac o majčinstvu, koji će se baviti upravo tim težinama roditeljstva. Da, da, stići ćemo, to ćemo za kraj da ostavimo te planove za dalje, ali me zanima, dakle, ti u stvari svoju filmsku karijeru počinješ u Nepalu. Ti si nepalska rediteljka. Jeste, ja sam ponosna nepalska rediteljka i stvarno znam na šta aludiraš, opet vraćamo se na taj identitet. Pošto ja u tom momentu kada sam otkrila film kao izraženo sredstvo, to je bilo to. Ja sam studirala fotografiju, ona je meni dala tu bazu, to znanje, to kritičko razmišljanje. Ja sam svoje oko razvila gledajući svu tu umetnost i to, ali nekako s fotografijom se nikad nisam povezala u tom smislu. Ono što se kaže na engleskom, I'm all over the place. Ali kada sam pronašla film kao izraženo sredstvo, to je bilo to i onda sam se, zarazila sam se i ne mogu da ne mislim o tome. Kako si kompenzovala nedostatak osjećanja hemikalija i razvoja filma na fotografiji u odnosu na pokretnu traku, ono? Da, tako je to, da, to je dobro pitanje, nisam nikad ni razmišljala o tome. Eto, sad sam se tome vratila, prosto nije bilo ni, mislim, financijski, ne može to da se izdrži, moraš da imaš neku financijsku potporu ako hoćeš da se baviš analognim filmom, tako da ono je bila kućna radinost, da. Mala kamerica, stativ, mali mikrofon i to je sve što smo imali. Ali mene je izluđivalo kod mini DV-eva, zato što su umeli da su petljaju lako i umeli su da se pojave oni drop frame-ovi na njima od kojih sam ono odlepljivao, to je bio najveći problem i kada rizik svaki put kada presnimavaš traku. Znaš, koliko si čuvala arhivu, koliko si ih presnimavala, to je sad. Pa znam, ali zamisli ti rizik ovih svog tvog rada i
truda i rada, svih ovih stvari koje sad snimaš, koji vise negde u nekom oblaku digitalno, to je ono što mene u stvari plaši. Kako arhivirati sve ove digitalne stvari? Ono, nemam problem, kada je neki fizički, valjda se zato i vraćam na traku, zato što imam fizički dokaz, uvek ću moći da, neće mi nestati. Da, ti si i ovaj film zapravo radila na filmskoj traci. Da. Da, ceo si radila na traci. Što je sad opet posebna tema, jer navikli smo sa digitalnim aparatima i digitalnim kamerama, pucaj, polivaj, znaš, pa ćeš da biraš kadrove. Sa filmskom trakom to baš nije tako. Nema zezanja, ne. Mora da se strogo planira svaki kadar, zato što i puno košta kupiti traku, te kamere puno koštaju, onda razvijanje, skeniranje, ali to je dobro, ja volim to što taj rad na traci te pritiska da se spremiš za film, da znaš šta je tvoj film, da znaš šta ti želiš, koji su tvoji kadrovi. To je super, ja bih podržala mnogo više ljudi. Mislim da se zapravo to nekako izbalansira u montaži, ti ipak imaš određeni broj sati materijala, ali to nije beskonačno. Tako da mislim da se to izbalansira financijski, onda i u tom smislu, i montaže možda traju malo kraće i tako. Da, isto tako, koliko košta montažarska smena, zavisi ko ti radi, ali doći ćemo i do toga. U Nepalu, zapravo ti od starta počinješ sa dokumentarnim filmom. Šta je to što te privuklo dokumentarno na neigranoj formi? Pa, ono što sam ja doživjela u Nepalu je nešto što me je potreslo. Mislim, Nepal je jedna od najlepših zemalja na svetu. Predivna i predivni ljudi, ali su stvarno uslovi za mnogi od njih, ne znam ni kako da se izrazima, da žive u siromaštvu. I konkretno Punam i njeni drugari su živjeli na obodu tog jednog grada koji je ono srednjevekovni grad. Kako se zove grad? Baktapur. To je jedna od tri glavna grada u toj Katmandu dolini. Koliko stanovnika ima otprilike? 60.000. A ta dolina je na kojoj nadmorskoj visini? Na 1800. Okay. Da li sam sad lupila? Ne, 1300. Dobro. Proverit će ljudi, internet je nemilosrdan. Da, morala sam, nisam homework, nisam se podsjetila tih stvari, ali tako nekako. I on, Punam i njeni drugari, da bi mogli uopšte da plate tu školu koja je koštala, ne znam, $1-2 mesečno, oni su morali da rade recimo u ciglani, da prave cigle. Znači, idu u školu pre podne, posle podne odlaze kući i prave cigle. Na stotine cigala. Ili tucaju kamen u kamenolom. I onda sam ja to videla i nisam mogla da verujem da ja to nisam znala. Nigde to nisam videla. Nisam videla nikakav film o tome. Uvek nešto o planinarima koji idu u Himalajima, nikad o toj deci. I onda sam odlučila da napravim film o tome. Ali film jeste o tome, ali i nije, zato što kako napraviti sad film o tako jednoj teškoj temi? Stvarno mislim da naravno postoje razni načini, ali mislila sam da je bitno da izaberem jednu protagonistkinju kroz čiju priču ću ispričati priču sve te dece. Jer mislim da je ta mogućnost ljudi koji gledaju filmove da se povežu emotivno sa temom bitna. A kako to uraditi? Tako što ćeš izabrati jednog predstavnika te jedne šire priče i onda prosto taj film prati jedan dan u odrastanju, u životu te devojčice. Od ujutru, od 6 ujutru kada krene da ljušti krompire, pa sve do uveče kada stavlja svoje brata i sestru na spavanje. I onda sve šta se dešava u tom danu, a to podrazumava i taj rad u ciglani ili u fabrici cigala. Koliko teško snimiti bilo da snimiti
rad u tim ciglanama i to je lako dobijala dozvole da budeš na lokaciji. Da, pa to je sad posebna priča, taj odnos između filmmakera i protagonista. Mislim, to je uvek power nije izjednačena. Moć je uvek u nama, a pogotovo je to slučaj kada se radi u tom cross cultural kontekst, izvinjavam se na ovim engleskim upadima, ali navikla sam na engleskom da pričam o svemu tome. Tako da je te dozvole, to je vrlo i lako sve bilo da dobijati, to uopšte nije bio problem. Mislim, sada njen otac je dozvolio nama da boravimo sa njegovom ćerkom bez ikakvih problema, mislim, mnogo godina kasnije, no 10 godina kasnije ona je postala poznata i pošto je obišla film čitav svet i tako dalje. I odlazim ja u Nepal. Kada? Pa to je bilo, recimo, ako sam je snimala 2005, ovo je bilo recimo 2012. ili 2013. I odlazim u Nepal i odlazim u školu da vidim gde je Punam. I kaže nastavnik, pa nije ona ovde, pa kao gde je? Pa otišla je, oni kao jedan par iz Austrije, gledao je film, došli su i kao pokupili decu i odveli ih na safari u južni Nepal i ono kao šta, kao pa to ne može tako. Onda sam shvatila da, ali ja sam isto to uradila, mislim, njen otac je i nas tako pustio da boravimo s njom. Tako da, a sada stvarno odgovorim na to pitanje, bilo je, recimo, kada sam snimala te scene u fabrici cigala, malo snimam, pa onda odem iza tamo, pa malo plačem, pa snimam i tako. Ali moram da napomenem da uopšte taj moj pristup, kada prikazujem tu decu, portretišem, nije nikakvo sažaljenje, nego je empatija i ljubav. Da, to je, uvijek je fascinantno kad naiđeš na autore koji umeju da hodaju tom linijom, a to je kao hodanje po ivici noža, znaš, to je linijom sentimenta, a da ne zapadneš niti u patetiku, niti ne zapadneš u ono što se često dešava, to je taj onaj stereotip, diskriminatorni, znaš, kao superiorne pozicije belog Evropljanina ili šta god, koji dolazi tu, znaš, to kad vidim kako ono putuju po, ne znam, siromašnim zemljama Afrike, Bliskog istoka, ovamo ili namo, znaš, ono, fotkaju se sa malim crncima, šta god, to mi je horor, znaš. A opet, znaš, prenošenje priča i pričanje priča je nešto što je zaista važno. I onda treba biti dovoljno svestan sebe i sve to oko sebe da možeš da hodaš po toj liniji. Jeste, ali to ono što mladi autori često zaboravljaju, nije samo o priči i nije samo o toj temi koju ti želiš da ispričaš. Važno je na koji način ti to radiš. Znači, svi ti formativni izbori, znači slika, položaj kamere, zvuk, bukvalno sve što čini jedan film upravo determiniše da li je taj film s ove ili s one granice. Oni misle da samim tim što imaju bitnu temu i da će oni sada pričaju o njoj, da je to već samim tim dovoljno, ali nije, to je samo početak. A presudno u mom filmu je bilo to što je ta devojčica imala svoj integritet, ja nisam se nešto žalila, nisam upirala prstom, nisam stavljala reči u njena usta, ona je pričala ono što je ona želela i položaj kamere je uvek bio nekako ispod nje, na njenom nivou, znači sve je to bitno. U visini njenih očiju. U visini ili čak malo ispod, da. Da, da, to je zanimljiv ugao. Kako, dakle, to je bilo 2005. godine kada si snimala taj film i kako se nastavlja tvoja karijera nakon toga? Pa,
Samo sam, izvinjujem, da, paralelno razmišljam, s druge strane trebamo ono mental note, aha, kao zvuk i to, kao se zapravo, ovo što si sad rekla, vezi sa zvukom, se jako dobro prenosi na film o kojem ćemo govoriti, mm-hmm. jer je tu isto takođe važna kombinacija tog zvuka i te slike i način, ne samo način na koji je dobijena slika, nego način na koji je dobijen zvuk je vrlo specifičan u ovom filmu. Pa zbog toga, samo paralelno, kao podelio sam ono mozak na dva dela. Mental note. Dakle, nakon tog filma, kako se nastavlja tvoja karijera dalje? Pa, film je imao sjajan uspeh, bio je prikazan na velikim festivalima, prikazan je na velikim TV stanicama, ZDF, Arte, PBS u Americi, iranska nacionalna televizija, znači svi. I što je najlepše, se koristi se u edukativne svrhe. Škole osnovne, bukvalno od Gane do Mongolije i sve između, koriste taj film da pokazuju učenicima u školi. Da, tako, to je, to je divno. A u, preskočili smo jako napred. Da, jel da? Da. Da. Ne, prosto ni ne želim da... da. Jasno, okej. Nećemo dotje. Ajde, stići ćemo do tamo. Dobro. Kakav je osjećaj, to je prvi film, jel te, tvoje prvo čedo, znaš, taj trenutak kada ga prikazuješ publici prvi put, znaš, nešto što si investirala, zapravo to je otrgnuti deo tebe u jednoj velikoj meri. Znaš, na svakom tom setu, na svakom tom kadru si ti dala deo sebe. Što je ono što je meni, to važi generalno za umetnost u svakom mogućem obliku, ali mi u dokumentarnom filmu nekako nosi dodatnu težinu jer je stvaran život koji si stvarno proživljavao. Da, to pogotovo važi za ljude koje predstavljaš u filmu, jel? Mora posebna pažnja da se obrati. Ja ne znam, mislim da se nekako, sad kad razmislim, bila sam baš mlada, 28 godina. Sve je novo, to bi čitav jedan novi svet koji sam morala da otkrivam. Ali taj prvi festival One World u Pragu je jedno od najjačih mojih iskustava u životu, stvarno je. I ne samo zato što je publika voljela film, nego zato što sam postala deo tog community-a, dokumentarista koji, ja mislim, najbolji ljudi na svetu, ono, stvarno. Mi je čast. Znatiželjni ljudi, vrlo. Super su, pametni i slobodni. Da, sloboda je tu velika reč, veoma važna. I oni najuspešniji, uvek nekako otvoreni i sa jednim dubokim osjećanjem poštovanja prema ono, različitosti i prevashodno svojim likovima. Znaš, to je negde, baš smo i sa Zlatkom kad smo razgovarali, njemu je bilo fascinantno kako kada je objavljen film Pusher, u koji nije baš blagonaklono gledao na našu zajednicu imigrantsku tamo, kako je tako ta ista zajednica oduševljeno oberučke prihvatila i onda smo došli do toga, pa verovatno zato što se odnosilo iskreno i s poštovanjem prema njima, bez obzira što su stvarnosti prikazane takve kakve jesu, upravo to. Naš, ali su osjetili da, da se prema njima odnosilo s poštovanjem. Eto to, sve si rekao. Da. Kako se nastavlja dalje, dakle, nakon tog filma? Da, pa ništa, to je sad moj novi identitet, meni je to super, ja sam filmmaker i... Kao idemo dalje. Da, idemo dalje i naravno opet nazad u Nepal. Onda moj sledeći film, koji sam isto radila sa svojim bivšim mužem, Lucian Munten, on je snimao, ja sam montirala i zajedno smo režirali. Sledeći film je možda moj najveći komercijalni uspeh tada u tom periodu, zove se Putovanje crvenog frižidera. Himalajima se odvija radnja, a radi se o jednom dečaku od 17 godina koji je dobio posao da prevede na svojim leđima jedan Coca-Colin frižider sa vrha do dole da ga popravi i onda mi njega pratimo na tom putu i sve ono što mu se događa na tom putu. Da, i kad ga je dotero dole i popravio, jel mora da ga vrati nazad? Nije. Često me to pitaju. Pa da, zato što imali smo više puta goste koji su planinari, jel te, alpinisti, penjači i tako dalje. I naravno, za sve i ole ambiciozne, Nepal je nekako nezaobilazna destinacija. I posebno kada idu na Everest, Sherpe ili Sherpasi su također nezaobilazni, ključni segmenti njihovih putovanja. I uvek te priče o njima koji nose
je nekako ono, neki motiv koji se ponavlja, a na koji malo ljudi zapravo obraća pažnju. Nekako smo ih prihvatili takve kao neke pomagače, nosače, šta ti ja znam, a niko da zapravo zoomira i osti teksturu tog života na neki način. Pa da, eto to, onda je to ono što je moj film uradio. Ovaj, dao je glas jednom takvom dečaku i opet neka šira tema svega toga je child labor, ne znam kako se na srpskom to, znači deca koje rade. Jel u Nepalu ima oko 60.000 dece koje rade taj posao, vrlo težak posao, da bi mogla sebi da priušte da ide u školu ili neki ni ne idu u školu, nego ovi pomažu roditeljima. Širom sveta zapravo to veliki problem, da. Posebno u siromašnijim zemljama svakako. Tako da. Ove, što znači da već na osnovu ove dve priče mi vidimo tvoj uži fokus. Tada su bili deca u planinama nekako. Da. Ne nužno deca u planinama, ali jedna te skoba zapravo koja kako bismo to nekako nekakav obruč nužnosti unutar kojeg se ljudska stvorenja ono rađaju i onda nužnosti su nužnosti zato što ne možeš da utičeš na njih i da ih promeniš, onda svoju slobodu nekako možeš da izraziš samo unutar tog obruča. I onda što je obruč uži, to je ovaj način izražavanja slobode toliko teži. Pa da, pa kada vidiš jednu takvu nepravdu, mislim, moraš nešto da uradiš po tom pitanju. Da. To stvarno možda, je nepravda, ne bih mislim. Ovaj, osjećanje, da, ali mali je broj ljudi koji imaju taj, ja to zovem voljni moment, znaš, nešto što će iz želje da se pretvori u konkretnu akciju. Znaš, da prezupčiš zapravo taj moment i da te silne želje da bi nešto učinila, zapravo nešto učiniš. Nije veliki procenat ljudi koji preskoči tu granicu, znaš. Mislim, deluje kao da bi bio, ali zapravo nije toliko. Ne znam, što ti misliš o tome? Ne znam. Ne znam da li koliko ili ne. Meni je to nešto što je bila najprirodnija stvarno reakcija. Prosto nije bilo alternative tome. Ne znam kako da... To je neka forma tvoje nužnosti. Da, da. Dakle, kako je izgledala prihvatanje i odnosno prvobitno nepalske publike. Kako je nepalska publika u tom kontekstu nakon tih tvojih filmova? Koliko si ti zapravo dobila na pažnji i kako si bila prihvaćena u njihove zajednice? Pa ja sam ostvarila, ja imam nekako svoju porodicu tamo. Puna mi njena porodica su bili moje porodice. Mislim, meni je taj Nepal bio jedan potpuni otklon. Ja sam tada živela u Novom Sadu, ali sam srcem bila u Nepalu. I, mada sam i konkretno i dosta i vremena provodila tamo. I ne samo snimajući filmove, ali sam odlazila ovako da obiđem Punam i tako. Tako da, bilo nam je divno. A jezička barijera? Pa puno mi je govorila engleski sve bolje i bolje, mislim, i uz kontakt sa mnom, ali i nešto su oni kao u toj školi njene kao učili engleski i to je bilo dovoljno da, ne znam, nekako smo se puno mi ja uvek dobro razumele. Da, uvek mi je to, znači, recimo, razmišljam o nekim pričama i ja znam, imam neke, recimo, vrlo fascinantne priče, ali postoje ogromne jezičke barijere. Znači, imaš likove koji zapravo ne govore tvoj jezik, ne govore ni engleski jezik, a imaš dobru priču koju nekako treba autentično da preneseš. Znači, kako se ostvaruje ta vrsta komunikacije? Ili taj dečak isto što nosio frižider govorio engleski? On je govorio, on je već govorio. On je stariji bio, tako da je tu nije bio problem. Sad ja ne znam kakva je kultura engleskog jezika u Nepalu, prosto nemam pojma. Da, pa dobro, oni su svesni bitnosti znanja tog jezika, jer je stvarno turistička zemlja, tako da ljudi pričaju fino. I ona u filmu govori na engleskom? Ne, ona priča na nepalskom. Sad je to bio niz načina na koji smo mi sad nju, ona nam je ispričala svoju priču i onda je to zabeleženo u rečenicama i onda je ona čitala posle te rečenice koje su nama služile kao voice over u filmu. Ali nisam osjećala nikad tu barijeru zapravo. Da. Stvarno, stvarno. Jeste imali prevodioca onda koji vam je prevodio? Jesmo na početku, ali onda je to bilo brzo uklonjeno, zato što u tim situacijama kada snimaš takve filmove, stvarno je bitno da vas je što manje, da se nekako
ta intimnost ne naruši. I te prostorije u kojima smo nju snimali, smo je puno snimali unutra, su bile jako male, tako da smo samo nas dvoje, Lučijan i ja, bili sa njom. Brzo smo mi izbacili prevodioca, nema. Mi smo naučili par tih ključnih reči, jedna od njih je kamera tiranohernost, što znači ne gledaju kameru. A sada sam već i iskusna kao dokumentariskinja da znam da ni čak ni to nije bitno. Koliko si dokumentarnih filmova do sada uradila? Lučijan i ja smo zajedno uradili 4 i onda imam pauzu od 11 godina, jer sam se preselila u Norvešku i počela sam da gradim svoj život tamo, rastavila sam se od Lučijana, rodila dete i tako, i sada je zapravo Pomračenje, The Eclipse, prvi film koji sam sama uradila i koji je dugometražni. Da, a koje su bile još ta dva? To si isto u Nepalu radila. Da, taj treći je bio zapravo Big Sister Punam, kao starija sestra Punam, pošto kada je izašao taj prvi Punam, bio je kratka forma, 28 minuta, i jako puno TV stanica je želelo da prikaže film, ali problem im je bilo sa tim kao slot od pola sata. Mnogi ga nemaju, nego su uvek tražili kao sat vremena, 52 minuta. I onda sam ja računala zašto da ne iskoristim taj momentum kada su svi želeli da prikažu taj film, jer tim prikazivanjem film je gledalo jako puno ljudi. Mislim, u Nemačkoj je bila gledano, 400.000 ljudi je gledalo film, što je stvarno jako puno, i to je značilo da je ali neki od tih ljudi su želeli da učine nešto za Punom. Pa eto, oni koji su otišli pa su je odveli na safari, mislim, to je stvarno, mislim. Fascinacija. Ali bilo i oni koji su, recimo, slali neki novac ili su slali pakete sa, ne znam, češljevima, lizalicama, deca iz Kanade su je pisala pisma, pa su je slali semenke za povrće koje može kao da, pošto su shvatili da je siromašna, kao da može da zasadi u bašti i tako. Jako, jako puno toga bilo. Onda sam razmišljala zašto da to sad ne iskoristim, jer je nekako i njen životni standard rastao. Naravno, to je nosilo i onu drugu stranu, što je priliv novca bio veći, zapravo to je ta njena šira porodica nekako želala udeo u svemu tome. Ja nisam bila toga svesna toliko, ona je to krila od mene nekako, kao da je htela da me zaštiti od svega toga, i njen otac je počeo da pije više. Tako da tu, mislim, kao i svaki život, messy. Da. Uf. Multifaktor, ali nikada to siromaštvo ne ide samo. Nije ono samo od sebe siromašno i nije jedna stvar ta koja će da ga promeni. To mora da bude jedan holistički pristup. Da. Da, naši životi su se stvarno potpuno bili spojili nekako, i onda sam 4 godine posle te 2005. znači 2009. otišla nazad i snimila još jedan dan njenog života 4 godine kasnije i spojila ta dva filma u jedan od 52 minuta. I onda su druge TV stanice to prikazali. Tako da je to zapravo taj treći film, a četvrti je sam snimila u Ugandi, isto u planini, Rwenzori. Zovu se Mountains of the Moon. To je jedan od izvora reke Nil. Prelepe, prelepe planine, i tamo sam snimala devojčicu Mbambu koja je želala da postane vodič na tim planinama, i tako onda idemo s njom po toj planini. Sad kad razmislim, stvarno sve neke planine. Pa jeste, znaš, to je. Kako je Uganda? Ja, Uganda je divna. Sve mi izvrše, ne znam ništa. Osim onih loših stvari, da. Nema, to je potpuno jedna toliko plodna, divna, prelepa zemlja. Kampala, glavni grad, je pun divnih ljudi, pijace, voće i povrće na sve strane.
Iskreno nisam se, pošto svi me pitaju tome kako sam se osjećala bezbednost i to stvarno sam se manje bezbedno osjećala u Parizu ili u Beogradu i Bukureštu često nego... Više nije mi palo na pamet uopšte to da te pitam. Da, ne znam ni zašto sam bezbedno, mislim da sam baš to rekla. Više mi je zanimljivo kako si pronašla priču. Znaš, sigurno nisi, mislim, pretpostavljam da nisi išla u Ugandu da bi snimila tu priču. Ne, ne. Nego si otišla u Ugandu iz nekog drugog razloga. Ne. Otišla sam zapravo, pošto se crveni frižider bio pokazivao u Norveškoj, to je moj zapravo kontakt prvi sa Norveškom, i onda je ta organizacija koja je iz Norveške, koja je imala neku saradnju sa Ugandom, nas je zamolila da... platila nam određeni deo novca, da odemo u Ugandu i da snimimo nešto u tom delu Ugande. To je zapravo zapadna Uganda, Rwenzori planine, inače najviši planinski venac u Africi, Kilimanjaro, je najveća planina, naravno, ali on je jedan ugašeni vulkan i to je samo jedno uzvišenje, a ovo je planinski lanac, koji je kao džungla, jedna prašuma, jedna prestara. I kad bi prošao dinosaurus tamo, ne biste se iznenadili uopšte, prosto prelepo je. I znači, Rwenzori su na samoj granici između Ugande i Konga. I oni su radili tamo neke projekte i onda su nas zamolili da odemo tamo i da snimimo nešto. Mislim, to je mogao biti i 15 minuta film o samoj planini. Eto. A onda smo mi ipak... želeli da stavimo lice na tu planinu i to je iz Mbambu, devojčica. Kako ste je našli? Pa ona je bila deo te jedne glumačke ekipe. Ona glumica? Da, oni kao amatarsko pozorište koje se bavilo tim nekim pitanjima krivolova i tako nešto što je bilo, naravno, što je bitno za njih koji žive tamo. Sad razmišljam nešto, jel beše gorila u magli i u tom delu? To je jeste, pa to je, mislim, to je malo južnije zapravo u Ruandi, koje se malo, ali to je taj planinski lanac. I u Ugandi ima gorila, naravno, da. Da, to je zapravo, tamo su imali strahovit problem sa krivolovom, mislim, širom Afrike ga imao, tamo je baš bilo kritično. Istrebljeno je sve. Ali to je, mislim, kada imate rad za ratom, građanski rad za građanski ratom, onda ljudi... Što, nažalost, veoma dobro znamo. Da, ljudi jednostavno moraju da prehrane svoje porodice. Ali ono što je Uganda uradila sad na Rwenzori planinama jeste da koristi sad te krivolovce koji, mislim, znaju tu planinu ko svoj džep, koristi ih sada kao vodiče. Jer nema boljih ljudi. Da. Tako da sam se s njima uvek, u tom smislu sam se baš sigurno osjećala. Znam da smo jednom naišli na krdo slonova. I to mi je bilo nekako, mislim, kako je to neobično, moje telo kao da je prepoznalo, onako baš mi je srce krenulo da kuca i sad krdo slonova, jedno 4 ženke i jedno 7 beba. I valjda moje telo znalo, ovo je opasnost, ali bili su oni s nama i on je posmatrao signale te alfa ženke i ili krenu da mašu ušima ili dignu surlu kada im je dosta. I na prvi signal on je rekao, pakujemo se u kola, idemo. A da, eto to. Wow. Da, super, slonovi su super. Znaš, ali to je verovatno ono kao bucket list, razumeš, stavka u životu, iskustvo koje nosiš celog života sa sobom. Susret sa snagom prirode na taj način. Jeste. Ja nikad neću zaboraviti prvi put kad sam videla nosoroga u prirodi. Wow. Mislim, stvarno sam se uplašila. Koliko je daleko bio? Pa bio je, mislim, bio je 50 metara, ali mislim, nije mi bilo svejedno. Sjajno je. Nikad ne znaš da li može se zaletiti. Ne. Niti možda mu pročitaš ćud, ništa, nemaš predstavu. Ne. Ali želim nazad. Da. To je... Wow, znaš, kakvih li se priča sve naslušala tamo, znaš, u kontaktu sa tim ljudima. Meni je uvijek bilo fascinantno kad odem na teren, znaš, ganjaš jednu priču na terenu, a onda zapravo dobiješ još
150 priča, koje nažalost ne možeš da smestiš u to koji radiš, ali negde ti ostanu u nekom tefterčetu zapisane. E sad pitanje je da li ćeš se ikada vratiti i reagovati na njih, ali ih nosiš sa sobom, ono, sigurno imaš tonu priča odande. Pa dobro, imam, da, sad nekako nisam i u fokusu, ne razmišljam toliko sa puno tome, ali ove, znam da hoću da se vratim i naravno ono što, isto sam to živjela, taj osjećaj nepravde, naravno, zato što ono što sam videla kao potencijal te zemlje i u zemlji i u ljudima i sve ono što ona zapravo jeste zbog, jel, kolonizma i sve to što, sve, što je to uradilo tom području i svim tim zemljima, da, pa mislim Kongo. Šta reći o Kongu, mislim, da, Kongo da, je jedno od naj... Genocid. Znači, da, da. Da. Možda jedan od najvećih kolonijalističkih zločina, ono, svakako tamo što se dešavalo. Dakle, ti si sa filmom, sa Crvenim frižiderom, jel te, imala prvi kontakt sa Norveškom i onda si uspostavila kontakt s tom organizacijom zbog koje si išla, jel te, dole u Ugandu. I ti se zapravo vraćaš nazad u Norvešku, raskideš sa Nepalom ili kako to funkcioniše? U kom trenutku ti odlaziš u Norvešku? Ja sam se u Norvešku preselila 2011. godine. I tad sam završila, to je bilo godinu dana pošto sam završila film u Ugandi. Mi smo dobili eto, jednu mogućnost tamo preseljenja, u stvari posla. Moj bivši muž je dobio ponudu da radi na nacionalnoj televiziji kao snimatelj, on je odličan snimatelj. I mi smo to prihvatili. Ali moram da kažem da to nije bilo, mislim da je isto takva ponuda došla recimo iz Švedske ili Danske, dobro bih razmislila. Prosto je bilo nešto u toj Norveškoj što je mene, što je meni dopalo. Nepretenciozni ljudi, stvarno su jako blagi i meki, ali možda fizionomija te zemlje. Šta a mislim, opet, šta, šta opet planina, opet planina, aha, te stenčuge. Ja stvarno mislim, da vidiš moju baštu, mislim da je sve kamena bašta. Ne, stvarno sam, prosto, eto, rezoniralo je sa mnom. Gde mogu... ste, u Norveškoj? Mi smo se razišli, ali da, on i dalje živi u Oslo, ja živim u Oslo, ali sada sa sadašnjim mužem i detetom preselili smo se na to jedno poluostrvo preko puta Osla i odande dotle se stiže tako što se uzima brod 23 minuta onako jednog potpuno jedne meditacije. Znači tebi je redovna trasa na brodu. Da. Wow. Jeste. I živim između plaže i šume i u šumi u kojoj imamo vukove. Tako da, koliko te mrzim sad od 1 do 10. U jednoj hippie komuni, jako mi je lepo. Ja se kupate na toj plaži ikad. Naravno. Da. Imamo čitav sprat za goste, uvek ste si dobrodošao. Imamo sobu, kupatilo i saunu. Wow, znači obavezno zapisujem ovo. To not, znači, not. Ne treba mi noti i zapisano je, naš, znači imamo audio i video dokaz, razumiješ, tako da dolazimo, idemo u Norvešku, eto nas ubrzo. Uvijek se dobro. Nisam nikad bio, tako da bih baš volao da dođem u Norvešku. Kako sad izgleda, znaš, kad posmatraš unazad, jel te, znaš, Srbija, odnosno BG-ici kao jedno bukoliko mesto u tvom odrastanju i ovo ostalo što je bilo, pa on potom Bukurešt koji je bio opet u vrlo specifičnom periodu u istorijskom za tu zemlju, za taj narod, pa odatle Nepal, koji je opet radikalno drugačija sredina i kulturološki i socijalno i ekonomski na svaki mogući način, se mnoge stvari razlikuju. I onda odatle Norveška, koja je sada jedna potpuno 17. priča od svega toga. Znači, kako izgleda tvoja adaptacija negde i tvoji ono, postavljene tih ravni različitih na mesto, jer su opet radikalno drugačije. Znaš, kao, znaš, s jedne strane dolaziš iz Nepala, ne znam, u Novi Sad i kao sediš na kafi, znaš, meni uvek to bilo, kao sediš na kafi, s nekim ljudima pričate neke stvari koje su, ne znam, neka svakodnevica ovde, a tebi ti imaš jednu sliku stvarnosti tamo o kojoj ljudi nemaju nikakvu predstavu. I to treba pomiriti nekako sa samim sobom. Ja ne znam kako da odgovorim na to, znaš, teško mi je da odgovorim na to pitanje zato što ja to živim. Da. I onda kad to živiš, onda nekako nemaš naš, morala bi da se izmestim od same sebe pa da se sagledam pa da, ali nije mi lako da
i pošto i putujem puno, znaš, stalno sam, malo sam ovde, pa tamo, pa stalno ta iskakanje u jednu, iz jedne u drugu realnost mi je malo teško nekad. Ali, ovaj, samo, ono, progutam knedlu i nastavim dalje. Eto, to ne znam što drugo da kažem. To je određena vrsta rezilijentnosti. Kao da nemam izbora, prosto moram. Mislim, sada, ja volim ovo područje, obožavam, ali ja ne mogu ovde, ja se ne osjećam ovde, da ovde pripadam. I to nema veze ni sa čim, to je moj subjektivni osjećaj. Da. I onda šta sad radim? Onda ne mogu da živim tu, moram da idem negde drugde gde se osjećam dobro i to je to. Onda, znaš, kad nemaš izbora, onda ni nekako ne razmišljaš o tome. Da, a kako onda kreiraš neko sidrište? Znaš, šta ti onda... Na tom brodu, majke mi, mislim, na... moram sama sa sobom da imam neko vreme, što znaš i sam kad imaš dete, malo je problem, ali moram da imam te svoje momente kad sam sama, kada moram da se malo preslišam, dogovorim sama sa sobom i nastavim dalje. Da. I kažeš onda, dolaziš u Norvešku i nastaje, u tom periodu nastaje ono 11 godina pauze. Da, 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 da. U Norvešku dolazim odmah neposredno, pošto smo se tamo preselili, pošto sam se preselila sa bivšim mužem, mi smo se razišli. I, i kreće taj jedan period kada sam bila nešto malo sama i onda sam upoznala mog sadašnjeg muža, ljubav mog života, kako ga ja zovem. I to je to, mislim. Pa nije, mislim. Uvek kažu kao te prve dve godine je teško, mislim, stvarno jeste. Da. Brzo zaboraviš. Da. Tada, mislim, znaš, ideš dan za danom, pa više taj osjećaj kada nekako nemaš kuću, znaš, da nema puno ljudi ovde u ovom gradu koji te znaju, koji te vole, kod kojih možeš da odeš i tako. To je taj neki, ali onda vremenom ti izgradi, to je meni bilo bitno, da ja izgradim taj krug ljudi. I mislim da sam prva prava prijateljstva sklopila tek u Norveško, ona je jedna zrela prijateljstva. Pa da, morala si i ti da sadiš kao osoba za tako nešto. Morala sam, vrlo brzo, da. Da. E to je sad, vidiš, jedan jako, zapravo nam je ovo super uvod u ono što je početak priče o filmu, na neki način, zato što ti si nakon 11 godina pauze u jednom trenutku pronašla očeve dnevnike. Je li tako nešto? Šta si? Je li tako bilo? Da, to je malo dramaturški iskorišćeno kao uvod u film. A ono što se zapravo desilo jeste da sam znači sve one godine kada sam ja bila sa punom, ja sam bila u jednom braku koji je bio onako polu nesrećan, a onda sam ja pokušavala da vratim neku nadu u sve to pokušavanjem da imam dece sa bivšim mužem, to nikako nije išlo. Ali sam uvek imala punom, jel? Ona nije imala majku, jer nisam mogla da imam dece, pa smo nekako sebi bile jedna drugoj. I onda sam se... U 2015. sam upoznala sam sadašnjeg muža i ostala sam trudna bez problema. I u 7. mesecu trudnoće sam dobila vest da je punom poginula. I to je nešto što je zapravo pokrenulo ovo sve. Poginula je u saobraćaju nesreći, imala je 21 godinu. Ja sam sve te godine zapravo pokušavala da dobijem novac od Norveškog filmskog instituta i drugih, kako bih napravila jedan film koji će obuhvatiti 15 godina njenog života. Međutim, nekako, iako su svi voleli punem i svi su videli potencijal tog projekta, nekako nikom nije bilo jasno, a zašto ja sad želim da napravim treći film o njoj. I, mislim, to mi je sa sve jasno i oni su imali u pravu, ali ja to tada nisam mogla da razumem. Jednostavno, ja sam bila, to je bio čitav moj svet, ne samo ona, ali taj novi identitet, jel? Sve se raspalo kada je ona poginula.
ja sam bila u 7. mesecu u trudnoći i nisam možda mogla da imam adekvatnu reakciju tada na sve to, jer sam morala da mislim na bebu koju sve te godine sam mislila da neću nikad moći da imam. Ali onda kada se mali rodio, mali Arvid, i kroz to neko dojenje, ne znam, 6 meseci, 7 meseci, posle su jednostavno sve te stvari su krenule da izlaze iz nje. Kao da je ta čaura koja je držala sve te neke, pa ne znam kako da ih sad nazovem, traume, te sve neka sećanja iz prošlosti, kao da je prsla. I onda jednostavno sve je krenulo da izlazi i prosto sam tada znala da nema nazad. Mislim, ovo je nešto što sad je tu i ja moram time da se pozabavim. I sad sve to je uzelo oblik u ovom filmu Pomračenje. Čoveče, Ludilo, nepravda, neverovatno, da. Da. Hoću samo da kažem, ona je našla momka koji je bio iz najviše kaste, ona je iz najniže kaste i njihovi roditelji, bukvalno kao Romeo i Julija, nisu dozvoljavali da se oni uzmu. Mama tog dečaka nikako nije želala, ali nije žela ni tata s pravom, zato što čak i da su se oni uzeli, mislim, njen život bi bio potpuno sveden na jednu sluškinju. Ona ne bi imala pristup tim ceremonijama i ritualima koji su u nepalskom životu vrlo bitni. Znači, imala bi svoje mesto u kuhinji, tako da je on imao pravo što nije želeo taj brak. I onda su oni shvatili da jedini način za njih da budu zajedno jeste da se presele u Maleziju i da tamo rade, mislim, najgore poslove, ali eto, bili bi zajedno. I taj dan je ona išla u selo svoje da pokupi dokumente neke kako bi mogla da izvadi pasoš. I bili su na motoru, on je vozio napred, naravno on imao kacigu, ona nije. Mislim, grdila sam ih 100 puta oko toga, ali ništa ne vredi, zato što kao kako to, to je eto tako u Nepalu, da žene koje sede nazad na motoru ne nose kacige, ni deca, pa ti sad vidi. Tako da nisam mogla da je ubedim da nosi tu jebenu kacigu i eto, to se desilo. A on je preživeo? On je preživeo, da. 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 Tako da su Krišna i Rabina izgubili 2 puta majku. Haos. I eto to. Naravno, za sve moje bavljenje svim tim teškim sećanjima i to, ja sam morala da odem u jednom momentu u Nepal i da održim tu puđu, tu ceremoniju za nju i da se nekako stavim nekako tačku na to. Pa sam sa novim mužem išli tamo i da, haos. Ja, znaš, mnoge stvari sad postaju jasnije. Nažalost, zato što, mislim, tvoj film se nalazi u programu takozvanom Dealing with the Past, odnosno, jel te, suočavanje sa prošlošću u velikoj meri. Izvini. I ono što je meni bilo, jeste što si ti nekako u tom filmu, jel da, pošto nije bio ono što sam očekivao da će da bude. Komedija. Pa da, mogla je da bude komedija. Mogla je da bude doku komedija. Tako je. Obuhvata jedan ogroman vremenski period zapravo. Od nekih više od pola veka sigurno, dakle od Drugog svjetskog rata na ovamo. I onda kada vidiš taj agregat, kada vidiš sve te teške i gnusne trenutke naše prošlosti, poređanje jedne do drugih tako sukcesivno nagomili u jednom trenutku, dokusurite potpuno, potpuno načisto te dokusure, ali je vrlo zanimljiv format i način na koji si ti, to je ono što si pričala malo pre, dakle, nije bitno toliko šta pričaš, nego način na koji to pričaš. Način na koji ti to pričaš je vrlo zanimljiv. I ti si to tvoje suočavanje sa prošlošću, ono je s jedne strane individualno, dakle tvoje lično, s druge strane kolektivno u kontekstu našeg društva i vremena, i imaš taj
još jedan dodatni narativ koji meša ono što su lična sećanja i lična doživlja i iskustva sa onime što je zapravo istorijska činjenica. I vrlo je zanimljiv način na koji se sećamo stvari. Priroda sećanja kao takvog. Šta je to čega se sećamo, na koji način se sećamo i shodno tome vrlo je zanimljiv način na koji zaboravljamo. Šta je to što zaboravljamo i na koji način zaboravljamo. I kako izgledaju odnosi tih rupa u sećanjima i onoga šta se sećamo. Jer vrlo je zanimljivo, u tvom filmu ima niz iskaza u kojima kada ih ljudi jedni druge pitate za određene iskustva i se ne sećate da su se stvari desile i da ste negde bili, da ste putovali. I onda jedno drugome, ono sa ogromnim vremenskim razmacima prepričavate kako se ne sećaš, bili smo ovde, radili smo ono kao, jel se sećaš toga, znaš. A i ono što je veoma zanimljivo jeste kao i u ličnim odnosima, između oslog i u istorijskim odnosima, možda se nekad ne sećamo šta se desilo, ali pamtimo kako smo se osjećali. Tako da ima tu jako emotivnu notu, koja možda nije nekad objektivna, ali bez obzira što je subjektivna, nije time manje stvarna. Sad sam ja previše toga... Pa ne, hvala ti, ti si sve rekao. Ja mogu da pričam o slici i o traci i to što volim. Ovo da, si sve... Ali je vrlo zanimljivo to, to što si izabrala dramaturški kao ulaznu tačku kojom ti zapravo odmotavaš ceo film. Da, ti moji tatini plenerski dnevnici. Da. Pa da, zato što kad sam krenula da ih čitam, stvarno sam videla neverovatnu... poeziju u tim dnevnicima, ali isto su se prožimali svi ti neki elementi koji su zapravo nam pokazivali stvarna vremena u kojima smo tada živeli. Moj tata je koristio to odlazak u tu planinu da bi, eto, on se tako nosi sa životom. Ali to je tako, mislim, svi mi imamo svi mi sebe moramo malo da štitimo, jel? Zato što mislim da moj film zapravo postavlja pitanje kako se mi nosimo sa svim ovom patnjom u svetu. I moj tata planinari kroz Frušku goru i čita odlomke iz svog dnevnika gde se susreće sa lisicama i divljim svinjama i on beleži tačnu. Ja nisam mogla da verujem, znači on je tako sistematičan i pedantan i divanje. I sad ti unosi u dnevniku 13.52, zmija prešla preko puta. Mislim, i to je meni, znači, jaka vizualna slika, to je meni film, razumeš? Pa ne znam, toliko toga, Ali kada se ti zapravo susrećeš zapravo sa njegovim dnevnicima? Jer ono iz dosadašnjeg razgovora kao jasno je da, znaš, i taj osjećaj nepripadnosti društvu, jel te, iz kojeg dolaziš i s druge strane, znaš, ta neka ne tako prijatna sredina koju napuštaš, koja se nažalost nije mnogo ni promenila još od tog perioda i pitanje je kada će i na koji način će, ali kao radimo na tome, je nešto od čega si otišla i nisi se mnogo osvrtala. Znaš, pretpostavljam da osim ljudi koji su ti dragi, koji čine zapravo sva mesta ovoga sveta, nije bilo puno toga što ti je nedostajalo. Ali si ipak ostila tu potrebu da se... Ali to je to, to je samo bio taj osjećaj. Ja sam vrlo intuitivna osoba i ja sam naravno znala da on kucka te dnevnike 30 godina. Mislim, on dođe s plenarenje, sedi i kucka onako, nabada po onoj tastaturi. Ja naravno da znam da on, ali nikad mi nije bolelo me baš uvek da to čitam. Ali onda jedan put kao meni, moj glas u sebi, osjećaj, ajde, ja hoću da pročitam i onda tražim od njega da i onda kad sam krenula da čitam nisam mogla da verujem. I to je tako. Kada si počela da ih čitaš? Pa tada, kada sam sve se to u isto vreme dešavalo, znači ja sam dobila, znači Puna mi je poginula, moj proces u meni je krenuo, ja sam već bila tada sledeće leto, ona je u novembru poginula, ja sam sve sledeće leto bila sa malim ima 4 meseca u Novom Sadu i tada već, ja sam tada već krenula da kopam po svemu tome.
I tako je nekako, kako da ti kažem, nagoni koji me neka, osjećaj koji me vode u tom pravcu. Mislim, ti sve to mnogo bolje artikulišeš. Tako. Ne veze. Počinješ sa čitanjem dnevnika, koliko traje čitanje pre nego što se zapravo u tebi formira ideja o tom filmu koji je zapravo suočavanje sa prošlošću? Pa ne mnogo, ne mnogo. Ja meni treba dosta dugo vremena dok ja se pripremim psihički i emotivno da krenem u jedan vrlo bolan proces, što je stvarno bio vrlo bolan proces, ali kad sam tu odluku donela, onda sam ja veoma brza, tako da je to sve, ja sam film praktično za 2 godine snimila i to u jeku pandemije, nije, ne. Osnovno je bilo da sam ja odlučila da će čitav film da bude vrlo jedna lična priča i gde ću ja da intervjuišem, to su tako, eto, neformalni razgovori sa mojom najbližom porodicom i prijateljima koji su mi bili prijatelji u tim 90-im. I to je zapravo bilo možda najteži meni deo posla. To samo, kao sad smo, sela sam s tatom, otišli smo na vikendicu u Fruškoj Gori i sad on nervozan, ne zna šta ću ja da ga pitam. Ja nervozna, ne znam šta će on da kaže na moje pitanje. I mislila sam da je to što sad tada snimam, to su znači razgovori s mamom, tatom, bratom, bakama i nekim prijateljima, mislila sam da ću se ja tome vraćati, da je to samo kao uvod, međutim nikad nisam više posle žalao da prođem kroz te razgovore. Jel ti otvaraš neke teme o kojima ti nikad ne pričaš, mislim, ne sedimo mi sad za stolom, jedemo ručak i pričamo o tome, ne, ali uopšte, znači, i nikako nisam bila sigurna. Mislim, ja znam da su oni cool ljudi i sve to, i znam da su i obrazovani, i znam da nikad za Miloševića nisu glasali, šta više, ali opet nisam bila mogla biti sigurna kakve ću odgovore ja od njih dobiti i to, ali i uvek sam se vodila time da sam znala da je vrlo bitno da se to uradi i prvenstveno i zbog same sebe. Ali u jednom takvom intimnom okruženju, znaš, kao što recimo u tim intervjuima, u tim razgovorima, kreira se jedna atmosfera koja je ono efemerna, koja postoji u tom trenutku. I na osnovu zvuka čujem prostoriju, znaš, meni je delovalo da si ti zapravo, da li si na nekom diktafonu. Ma Zoomu, ono Zoomu, totalni, obično, da, to, da. Koji kupi onako prostoriju, ona prostorija odjekuje i to se čuje, ali to daje dodatno na toj autentičnosti, na dokumentarizmu, znaš. Nema ovu vrstu izolovanog broadcasting sound, da. Znaš, zvuka koji... Moj sound designer nije bio srećan, ali da, i slažem se. Da. Ali daje na autentičnosti, za dokumentaristiku tome da bude zapravo vrlo dobra stvar. Ali dešava se to da ne odjednom ljudi koje znaš celoga života, osvetljavaš ih iz jednog novog ugla, da dobijaš jedne fragmente koji nedostaju, a koji ti pričaju priču koju zapravo nisi znala. I zanimljivo je da u filmu samo mi ne vidimo nikoga od njih kako priča. Znaš, to si zapravo imala, koliko sam ja razumeo, audio nakon kojeg si kreirala sliku, kojom si oslikavala ono, i vrlo zanimljiv način na koji si, šta je to što si birala da oslikavaš te audio trenutke, ili to ćemo prepustiti ljudima da gledaju pa da saznaju. Ali ispovesti koje si dobijala, kako su one uticale na tebe? Na primjera radi, nećemo sad otkrivati ljudima, neka gledaju film, u stvari ne znam kako mogu gledaju film. Film mogu da pogledaju sutra u sredu u 19 časova na festivalu, Sarajevo Film Festivalu, u Cineplexu kod Holiday Inn hotela. Ali ljudi koji nisu u Sarajevu u ovom trenutku na festivalu? Dobro, onda film će naravno putovati po regionu, ali moramo filmske festivale prvo da odradimo. U Beogradu na Slobodnoj zoni će biti u novembru. I u Zagrebu će biti na Human Rights festivalu.
Sad se u Makedoniji prikazuje na Makedoksu. Jedino za Sloveniju nismo sigurni. A onda posle, iskreno mislim da će biti, da će festivaliti koji će morati da organizuju ta neka putovanja tog filma po zemlji, jer čisto sumnjam da će se to ikad na TV-u prikazati. Da, to sumnjam i ja će biti na TV-u, ali možda na nekoj streaming platformi ili dobro, neki, vidjet ćemo, mora to. Prvo festivalski život da... Da odživi svoj ciklus, okej. Okay. Recimo ima taj ispovest, to je meni bila... možda nisim tame dok usurila. Je li to sa tetkom veše koja je radila u kafani? Znaš, na primjer. I onda tebi kaže u jednom trenutku u razgovoru, nisi znala ovo. Znaš, kako je na tebi? Nisam znala. Pa ne, u tom momentu sam ja bila... Pa to su, mislim, emocije. Ja sam na role kosteru bila. Stvarno mi je bilo... Prvo što sam izabrala tematiku koja je stvarno teška, znači baviti se svim tim ratovima i svim onim što smo prošli 90-ih, a onda pored toga pričaš sa tetkama, bakama, mamama i tatama, mislim, izgubila sam obe bake dok sam snimala film. Mislim, strašno mi je bilo. I znaš kako sad pričaš o memorijama, jel? Sad moja tetka mi priča o tome, o toj epizodi kada su ti četnici došli pa ovi maltretirali nju i cigane u kafani, ali onda i red toga, pa onda red kako je bilo sa mužem, pa zlostavljanja, pa sam saznala neke stvari o deki, pa sam saznala neke stvari iz porodičnog života koje uopšte nisam, stvarno mi je bilo previše, previše mi je bilo, ali... Ali kako ne, onda je, znaš, ali onda ide taj finalan korak ogoljavanja, kojem, ok, to je sada razgovor snimljen između vas dve. I ali je to treba da uđe u film. I onda to treba se prikaže drugim ljudima. Da ti zapravo ne prikazuješ samo ono što je bio deo javne prošlosti, nego i nešto što je deo intimnog, porodičnog. Znaš, način na koji, kako, znaš, to mi je uvek bilo fascinantno kod ljudi koji se bave dokumentarizmom. Ima nekog mazohističkog elementa u svemu tome. Znaš, da ti se zapravo ogoljavaš pred drugima u svojim najsvetlijim i najmračnim trenucima. Ja mislim da za ovu temu i za ovo što sam ja htjela da, za temu, jel, imamo temu i onda kako tu temu predstaviti. Ja sam mislila da je forma za tu temu ovo bila jedna jedina, da se ja ogolim, jer je to jedino ispravno, mislim. I ako želim da postignem da dobijem neku empatiju, mislim, moram sebe da dam. Mora da bude, mora nekde tebe lično da boli. Moram od sebe da krenem. Mislim, sad ja predlažem to tu neko suočavanje. I to je kao teza filma, svi moramo da se suočimo sa prošlošću i moramo da se vratimo u prošlost i da kvalitetno radimo na njoj, da bismo mogli kvalitetno da nastavimo, da živimo dalje, da ne živimo stalno u tom obrtanju te prošlosti, nego da nastavimo dalje. Ako je to ono što ja predlažem mojim filmom, pa moram da krenem od sebe, pa mislim to je jedino ispravno. Da. I ako bih želala, recimo, da, pošto sad živimo u tako polarizovanom svetu, jel? Niko s nikim neće da priča, svi stalno krivimo ove druge. I ako bi ja želala sad tu neku komunikaciju, onda isto mislim da je jedini način da je da samo sebe ogolim. Film je, s druge strane, uokviren sa dva pomračenja, dva pomračenja sunca, tako, dva. Jedno je 1961. i drugo je 1999. godine, u kojem vidimo dva radikalno drugačija pristupa pomračenju. Da. 61. godine. Da li je to bila godina kada, ja mislim, Jugoslavija postala deo nesvrstanih ili tako nešto? Jeste. I to je, znači, onako, jedno nada, jedno razdraganost, oduševljenje, nešto što je nepoznanica, ali kopka i ljudi su, mediji su tada mesecima pre tog pomračenja ljude edukovali
kako da se ponašaju, šta da rade, da treba da zacrne to staklo, pa da staklom gledaju. Neki su imali negative filmova, mislim, imam te snimke, kroz negativ filma gledaju, pa mislim, kakva slika. Kako je izgledalo nalaženje arhive za to? Ja ne, pa to je luda sreća. Mislim, sve sa ovim filmom se prosto, sve nekako kockice su se sve sklopile. Stevan Galetin je snimio te scene, znači jednu rolnu super osmice, nije super, nego 8 mm je snimio tada i tu rolnu sam ja, ona je sačuvana, čuva se u kinoklubu Novi Sad i ja sam dobila to da koristim, to je, mislim, neverovatan arhiv gde se ti ozareni ljudi lepi izgledaju kao sa Armanijeve reklame izgledaju. Kako šibicama i upaljačima zacrnjuju stakla i onda gledaju gledaju pomračenje sunca kroz njega. Da, i deca se gurkaju kao daj meni u centru Novog Sada. Zlato. I drugo pomračenje sunca. Ono, jel, mislim, potpuni kontrast, potpuno suprotno od onog kad smo se svi krili. To je ja i moja porodica nismo, mi smo izašli ispred zgrade. Tad smo žili na Limanu 3, koji je onako vrlo gusto naseljeno naselje. Svi stanovi, sve zgrade, svi su spustili roletne, neki su išli u bunkere da se sirene za vazdušni napad su bile upaljene. Da. Ništa nije radilo. Gradski prevoz nije radio. Ništa, JAT nije radio, banke, mislim, kad banke ne rade, onda stvarno to sve govori. Da, više, ne znam za banke. Ništa, ne, ništa, svi su išli kući. Jebot. Da. Koja ludila. Jeste. Naša posebno iz današnjeg ugla, ono, neverovatno. A to nam je bila stvarnost. To nam je bila stvarnost. To govori zapravo samo koliko naš propagandna mašina, koliko ako reše da ti promene stanje svesti, mogu to da urade. Jeste. To je, daj. Zapravo pomračenje sunca je tu najmanje važno. To je pomračenje svesti. Da. Ja sam, koristim, znači, tu nebulozu koja se desila tog 11. avgusta 99. kao metaforu za nesuočavanje naše zemlje sa svime onom što se desilo 90. i za odgovornost koju ima u svemu tome. I mislim da eto, primer za Srebrenicu koji dalje se, on nje ne govori kao genocidu, ono što jeste, nego se on ili poriče ili u najbolju ruku se onako prećutkuje ili sve te relativizacije toga. Vrlo često se relativizuje. I ono što najgore jeste što nešto čemu pribegavamo, i to ne samo mi, nego to se svima dešava, da poredimo jednu bedu s drugom. I onda kao, oni su meni, a šta su oni? Mi smo njim, a šta su oni nama? I stalno prebacivanje odgovornosti. Nikad se nećemo s mesta pomeriti, sve dok je to tako. Jedini način je da preuzmeš odgovornost za ono što su tvoji, kako da ih nazovem, radili, a oni drugi nek to rade za svoje, i znači to prebacivanje odgovornosti nikud nas neće dovesti. Da. I moraš da počneš od samog sebe, od svog dvorišta, od svoje ulice i tako. Kao što si ti uradila u svom filmu. Pa to. Između ostalo. Ono što je uvek zanimljivo, nekako kada mi koji živimo ovde, koji smo rodili se ovde, odrastali ovde, i onda šta god da je stvarnost koju živimo, na neki način smo na nju naviknuti. Ono, habituirali smo kao ljudi koji žive pored železničkih stanica koji više ne čuju vozove, ili ljudi koji žive pored aerodroma ne čuju avione. Ali ima i onih momenta kada ti kaplje voda u sudoper i ne čuješ, ali kad je čuješ više ne možda prestaneš da je čuješ. Tako je. Da. Tako izgleda otprilike taj moment otrežnjenja kada se prebaciš, ali čekamo da se to desi ili pokušavamo da, nadamo se da će se desiti uskoro. Ali uvijek postoji taj pogled s polja. I meni je uvijek fascinantno da vidim kako reaguju ljudi koji zapravo ne dolazi iz naše stvarnosti, koji dolazi iz jednog drugog sveta kada vide tako nešto. Posebno u tvom filmu kao gdje imamo taj agregat zločina sa svih strana, jel te, na jednom mestu. Da li je film imao
projekcije premijere u drugim zemljama i kakve su bile reakcije ljudi iz drugih zemalja koji su možda manje ili više upoznati sa situacijom na Balkanu. Da, film je imao premijeru, svetsku premijeru na CPH Docs festivalu, to je jedan od najvećih dokumentarnih festivala na svetu u Kopenhagenu u martu. Film je prikazan u zvaničnoj glavnoj konkurenciji festivala i dobio je glavnu nagradu, što je za Norvešku zapravo prva takva jedna nagrada, ovaj, i stvarno je veliki uspeh i velika čast, stvarno. I dan danas ne mogu da verujem da se, da se to desi, ali zaista, ovaj, ono što nisam, mislim, imala sam neke naznake svega toga da ljudi rezonuju sa filmom, zato što sam proces pravljenja filma podrazumeva i te neke feedback runde, gde ti film dok još nije gotov ga pokazuješ ljudima od kojih želiš mišljenje, i onda sam shvatila kako se ljudi iz Nemačke, iz Engleske, iz Amerike i tako dalje na neki način povezuju s tim filmom, ali uvek sam mogla da to možda i razumem na taj način što ipak oni meni poznaju, pa im je tako lakše bilo da, ovaj, međutim, ovaj, ne, ali kada se film prikazao na festivalu, stvarno, ljudi iz Rusije, iz Ukrajine, iz Kine, iz Čile, iz Amerike, iz Tanzanije rezonuju s filmom, a mislim, baš zato što je ličan. Znači, mislim da je to ključ svega, i zato što ima tu emociju. Mislim, film je sve je u emociji. Eto, to, da. Tu se i zvukom i slikom prenosi zapravo jedan ambijent, jedna atmosfera, jedna emocionalna nota koja se održava nekako u stanju permanentne suspenzije. Sve vreme imaš. E sad nas to dovodi do sledećeg koraka, koji je posebno poslastica za mene, posebno. Zvuk, muzika i zvuk, zvučna slika, da kažemo tako, van samih intervjua u filmu. Hoćeš ti ili ispričaš sve ili nećemo u zemlju? Dakle, ko je radio zvučnu sliku, ko je radio muziku prevashodno za film, i taj analogni deo mi je posebno zanimljiv. Moram samo da kažem da je dizajn zvuka radio Sven Jakobsen iz Norveške, koji je jedan od najgenijalnijih dizajnera zvuka u Evropi. Ono što je on uradio je stvarno neverovatno. Prosto, kada se zvuk završio, film je zaživeo. On je dao je život filmu. Prosto je doveo film sa jednog, iz filma ga je podigao na iskustveno. Znači, to je film, jedno iskustvo koje treba se iskusi u bioskopu. Što se tiče muzike, sad ćemo malo se hvalimo, moramo. Pazi, i on će nam biti gost, tako da pričat ćemo o tome. Da. Muziku su radili Bill Gull i Jared Blum. Bill Gull je inače najpoznat po tome što je basista i jedan od glavnih song writera Faith No More grupe, koja je meni onako jedna od najomiljenijih grupa na svetu. Imamo čak i u filmu jedan trenutak kada se pominje Faith No More. Eto, vidiš kako se sve se sklopilo u mom filmu. Znači, u tom trenutku moj brat čitam pismo koje on meni napisao tada, i u kome piše kako sluša Faith No More, i upravo je premotao na Epic, koja mu je ono kao najbolja pesma i tako. S albuma. Da, neverovatno. Kako je bio reagovao na taj trenutak u filmu? Ne, on razume to. Znaš ti koliko on toga dobija. Mislim, da. On to već, on je to naravno dostojanstveno prokomentarisao, da on razume koliko je Faith No More značio u 90-im na tim prostorima, jel stvarno. I vrlo specifičnog imena, Faith No More. Da. Sve se poklopilo lepo. Da, jednostavno oni su, ja ih osjećam na jedan poseban način. Meni su Faith No More i Pink Floyd, to je to. Ja. I
Bill Gould i Gerard Blum rade kao jedan duo, znači Bill kao i svi ostali članovi Faith No More imaju sve te ostale neke druge projekte. Svi znamo Mike Patton, on svira u 57 bendova. I jedan od Billovih projekata je saradnja sa Gerard Blumom, koji je eksperimentalni muzičar, i oni su izdali dva albuma do sada pod nazivom The Talking Book. Sada je plan da izdaju treći album sa muzikom iz ovog filma i sve ono što nije ušlo, jer naravno proces montaže je nemilosrdan i prema slici i prema dijalozima i prema muzici, nije prosto moglo sve da uđe, tako da će to biti na tom albumu. A ono što je, ne znam kako ga kažem, mislim, ja sam uvek znala da je on pravi čovek za to da on uradi tu muziku. Mi se znamo već drugi niz godina, drugari smo, mislim, ja sam bila kod njega u San Francisco i tako posećujemo se i ali opet sve to nekako intuitivno. Ja sam znala da je on pravi čovek da napravi muziku, ne samo zato što radi sa Gerardom na tim analognom elektronskim zvuku, nego prosto, ne znam, intuitivno sam. Na meni je fascinantno na koji način oni dobijaju taj zvuk u stvari. To ćeš morati s njim da pričaš, ali oni zapravo koriste gramofon ili turntable, na kome puštaju LP-ove u tim različitim brzinama, i onda kupe te neke momente, te teksture koje posle sampluju i od toga prave kolaž, i od tih kolaža se pravi ta muzika. To je, meni je to seksi jako. Tako da je zapravo i zvučna slika, odnosno zvuk, odnosno muzika, da, kao i snimak, da, analogan, jer si ti koristila... Konteksture, da. Moram malo sad to, pošto si me pitao o toj tim memoriji, ja nisam zapravo dovoljno dobro ispričala o tome. Ti si pričao svim tim aspektima memorije, a onda... Ja sve to naravno znam, znači memorija, imamo sećanja koje mislimo da se sećamo, a u stvari se nisu desila, onda nešto hoćemo da zaboravimo, namerno nešto i tako sve to. Onda sam ja pokušala da to sve izrazim kroz sliku. Već smo napomenuli da radim analogno, većina filma je snimena na 16 mm, to su oni krupni, lepi, onako kadrovi na stativu, ali... radim sa super osmicom, sve oni onako malo izmagljeni kadrovi, oni onako koji se malo drmusaju, to je sve super osmica koju sam ja snimala i onda sam ručno razvijala da bi joj dala dodatnu tu teksturu, jer ja zapravo pokušavam da translate, znači tu nepostojanost memorije vizualno, znači neki kadrovi su malo izbledeli, to znači nečak se možda ne sećamo tako dobro, nešto je neoštro pa postane oštro, znači nečak smo se setili i tako. I radim sa starom trakom koja je 40-50 godina recimo stara, znači rok je odavno trajanje istekao, i onda ih razvijam ručno u nekim alternativnim supstancama. Ja sam sigurna da mladi ljudi ne znaju to. Mnogi nikad nisu ni držali filmsku traku u ruci, a to je esencijalno iskustvo trake, da oni traku mogu sami kući da razviju. Naprimer, ako uzmeš malo instant kafe, vitamin C i malo sodi bikarbone u vodi, i u tome se razvije film. Da. Ja sam ništa o tome, tako da pričaš to više. Ili napraviš supu od cvekle. Napraviš supu od cvekle, dodaš malo piva, malo vina, vitamin C, soda bikarbona, razživiš svoj film. Zašto baš ti elementi? Šta je to što oni sadrže? Fenol je ta hemikalija koja pretvara te nitrate, soli u ono što vidimo i tako dalje, ali prosto on se nalazi u svim, nalazi se u krvi,
nalazi se u mokraći, nalazi se u mnogo voća i povrća, tako da i ne samo što je zanimljivo, nego stvarno i ono ekološki to razvijenje, ali ja sam prvenstveno želela da recimo ima oni snimci kada se idem u Vukovar pa onako kao da su prožeti rupama od metka. To sam postigla tako što sam podigla temperaturu tih hemikalija sa 20 na 40 stepeni i tako. To samo govori... To je meni jako zanimljivo. Da, to govori i takođe o minucioznosti rada u kontekstu. Jasne, znači, da je zapravo svaki kadar planiran. Da, sva. Kako je izgledala knjiga snimanja? Ono? Da, bilo je puno notes. Da. Koliko dugo trajao proces kojim si planirala kadrove? Znači, ti si svaki kadar si planirala unapred, znači, posobno to si koristila traku i da si imala jasnu ideju šta želiš da dobiješ od svakog kadra. Da, ali prvo smo moj DOP, Ivan Marković, koji je Beograđanin, ali živi na relaciji između Beograda i Berlina. On je jedan od najtalentovanijih DOP-a sa ovih prostora, sigurno, a vrlo je poznat i u Nemačkoj sad. Za ljudi koji ne znaju, DOP je direktor fotografije. Jeste, cinematographer, da. Mi smo uvek odlazili na lokaciju pre snimanja i birali smo kadrove. I tako da smo tačno znali ukoliko sati želi zbog položaja sunca i tako dalje. To su sve neki elementi na koje ti moraš da... Da ne izgubiš blendu. Da, ili zato što hoćeš da ti sunce baš udari u taj jedan prozor da imaš taj osjećaj i tako. Da, ima tih nekih baš lepo osunčanih. Meni je najsnažniji efekat možda bio onaj klinac kad se spušta biciklom niz ulicu. Znaš, da ne otkrivamo ljudima i onda bam, kontrast. To me pogodilo baš jako, znaš, snažno. A za rad sa Jaredom i bilo mi je stvarno bio vrlo zapravo jednostavan. Ja radim sa mojim creative team na taj način što im stvarno dajem slobodu da rade šta žele, pa mislim, zato sam ih i uzela da budem na mom timu, neću sad ja da radim njihov posao, pa mislim, to je glupo, Ali taj odnos poverenja je veoma važan. Apsolutno, ja sam, ma to je sve, to je sve. I to se odražava i na Jelenu Maksimović, montažerku koja je genijalna montažerka, i na Ivana, i na Bila, i Džerada, i Svena. Znači, mi smo ta nukleus. Kad smo već kod Jelena Maksimović, juče kad smo sedeli, ja kažem tebi, gledam film, i sve vreme dok ga gledam, i formom, ali znaš kao i načinom na koje je rađen, editom, montažom i svime, razmišljam i rekao koliko me ovo podsjeća na film Ognjena Glavonića Dubina 2. Znači, toliko me neodoljivo podsjeća, znači, i toliko zajedničkih elemenata ima, i onda si mi ti rekla zapravo da je... Da, hvala te, shvatam kao kompliment, pošto to je sjajan jedan film, Dubina 2, a Jelena Maksimović je montirala i Dubinu 2 i The Eclipse, i pa ona zapravo montira sve ove dobre filmove, sve je to ona montirala, stvarno je. I ono što, da naglasim ponovo, nikada se ne pridaje dovoljno pažnje montažerima kad god govorimo o filmu. Govorimo o široj javnosti, naravno u svetu filma je to jasno. Govorimo o ljubiteljima, filmofilima, ali kad govorimo o široj javnosti, ljudi znaju glavne glumce, glumice, znaju reditelje, eventualno znaju direktore fotografije ili tako nešto, ali... Montažeri su... najbitnija karika, stvarno. Ja radim kao montažerka isto. Ali sada sam prvi put, pošto sam sve one filmove o kojim smo pričali, radili, to sam sve ja montirala. I sada prvi put sam u situaciji zapravo da radim sa montažerkom i na tom nivou, i potpuno mi je jasno. I su mi ranije ljudi govorili, moraš da prestaneš da montiraš svoje filmove, to ne može tako. I ja sam se borila protiv toga, ali sad u ovom filmu nije bilo druge, i zato što ti si kao režiserka, ja toliko sam blizu tog materijala, pogotovo su moji roditelji, da... prosto ti moraš da imaš nekog ko može to malo objektivnije da sagleda, i da imaš prosto, ja ne znam, taj moj odnos sa Jelenom je jedan od najboljih odnosa u mom životu, stvarno.
stvarno, ja sam je beskrajno zahvalna. Ovaj, jesi li, s obzirom na to kakav je to emocionalni, emotivni roller coaster, jel te, sam proces snimanja i montaže i svega, jesi li imala ono potrebu za jednim vremenskim otklonom od filma da bi ga pogledala u celosti prvi put? Pa sad sam pokušala da ga imam, ali nikako da ga dobijem. Mislim, gledala sam ga na premijeri u martu i onda ga nisam gledala sve do sad jula, kad sam bila na Jerusalem Film Festivalu, jedno je velik super festival, i onda sam ga gledala. S kome je tero da ga gledam, ne znam zašto sam to uradila, ali stvarno mi je, jako mi je teško pao, zato što znaš, gledaš svoje roditelje i proživljavaš te muke ponovo, a mislim, film je divan, ali ovaj, meni je lično težak i malo mi se iz odnosa roditeljima onako, imali sam jedno zasićenje, ovaj, tako da mi je trebao otklon od njih, a onda u isto vrijeme to su mi mama i tata, mi mislim, nedostaju mi, a opet... Da. Idu mi na živce malo kad sam s njima, tako da je borba. Stalna borba u životu. Da, da, da. Ove, Nataša, hvala ti puno na razgovoru. Nema na čemu. Ove, hvala ti puno na ovom divnom filmu. Želim mu veliki festivalski uspeh i da nakon toga što više ljudi može da ga pogleda. Ja, hvala puno, ovo je bilo super, ovo je divno bilo. Hvala divan ti. Si pametan i lijep. Puno nećemo ti hvala. Meni. Hvala tebi. To je to, stigli smo do kraja. Hvala, ćao. Ćao. Hmm.